Znači, za mene je veliko zadovoljstvo i velika čast da sam danas s vama i tema o kojoj želim danas da govorim, to je usta govore ono čega je srce puno. I vidjet ćemo šta u stvari to znači u kontekstu forevera, šta to znači u kontekstu poslovanja. Jer svi mi koji smo ovde uglavnom, da kažemo skoro svi mi, želimo da budemo još uspešniji u našem poslu, da bolje funkcioniše naš biznis, da napredujemo u biznisu u kome se nalazimo, ali ne samo da dobro poslujemo, već želimo da uživamo u tom poslu. I to je u stvari prva ona zamisla Rex Mona, da imamo tu slobodu i da uživamo u foreveru. Ali, da krenemo od te referentne tačke, da tako kažem, i jedno pitanje za tebe. Šta misliš, zašto si u stvari ti u foreveru? Zašto sam ja u foreveru? Koji su to razlozi zašto smo svi mi u foreveru? Sigurno ti imaš svoje razloge zašto si ti u foreveru, ja imam svoje razloge, možda i zajednički imamo razloge zašto smo u foreveru. Ja bih mogao do sutra da pričam koji su to moji razlozi zašto sam ja u foreveru, ali dovoljno je samo da spomenem dva razloga i voleo bih da to budu i vaši razlozi zašto i vi da budete u foreveru i ne samo da ste tu trenutno, već da dugo godina ostanete forever, da ostanete u foreveru. Koji su to razlozi zašto sam ja u foreveru? Prva i osnovna stvar zašto sam ja u foreveru, to je sloboda koju pruža forever. Sloboda u pravom smislu te reči. Sloboda što se tiče finansijske nezavisnosti i takođe sloboda po pitanju vremena. Mi možemo novac da zaradimo i na neki drugi način. Međutim, nešto više od novca, ono što pruža forever, to je ta sloboda. I to je vizija Rex Mona. I ja, verujte, pre 3 godine sam ostavio pod znacima navoda takav siguran posao koji sam godinama pre toga radio i opredelio sam se za forever. I stvarno uživam u tu slobodu. To je, da kažemo, ja sam ostvario taj cilj, jedan od mnogih ciljeva u foreveru, ali to mi je najbitniji cilj zašto sam u foreveru, jer pruža tu slobodu u pravom smislu te reči. Drugi razlog zašto sam u foreveru, to je da je forever kompanija jedinstvena kompanija. U kom smislu jedinstvena kompanija? Pa jedinstvena na globalnom nivou, jer u foreveru ne postoji ekonomska nejednakost. Dok u skoro svim drugim, maltene skoro u svim drugim kompanijama postoji nejednakost. Evo neke samo statističke podatke, pošto iz Srbije dolazim i mogu od tamo da dam neke podatke. Verujem da i ovde postoje neke firme koje posluju, strane firme koje posluju u Makedoniji. Recimo u Srbiji posluje nekih oko 400 nemačkih kompanija i čak preko 600 američkih kompanija koje trenutno posluju u Srbiji. I sada jedno pitanje za vas. Šta mislite, da li jedan radnik, jedna zapošljena osoba u nekoj američkoj kompaniji, nemačkoj, namerno sam izabrao te jače, da kažemo, zemlje, u Srbiji ili Makedoniji, zemlje u razvoju, znači siromašnije zemlje, da li može da zaradi isto onoliko koliko i osoba u Nemačkoj, recimo? Da li jedan Ljubče može, ne znam, ima Raiffeisen bank ovde, u Makedoniji, u Vranju ima, da li može jedan Ljubče ili Stepče u Makedoniji da zaradi onoliko, ako je zapošljen u Raiffeisen banci, koliko jedan Hans u Nemačkoj? Ma nema šanse, 10 puta manje, degradirani smo načisto. Zašto? Zato zbog te ekonomske nejednakosti. Ja bih čak rekao i diskriminacija, ekonomska diskriminacija, mada se u drugom kontekstu koristi ta reč, ali prava, da kažemo, definicija je ekonomska nejednakost. A šta nam nudi forever? Rekao sam, to je drugi razlog zašto sam ja u foreveru. Forever, ponekad nam je dosadno da pratimo bodove, mada kompjuterski sistem je savršen i ne treba mnogo da se zamaramo oko toga. Kompjuterski to se obrađuju ti bodovi, jer svaki proizvod ima određene bodove, koliko vredi taj proizvod u okviru bodova. Ali ponekada zbog aktiviteta, zbog naših saradnika da bismo izašli na poziciju, ponekada mi 0
sakupljamo te bodove i onda 0,101, 0,056, 0, toliko i ovoliko i ponekad nam je zamorni, pitamo se ponekad, pa zašto postoje ti bodovi? Ponekad nas zamaraju ti bodovi. Ali ako gledamo iz ovog ugla, sada iz ovog konteksta, zašto postoje ti bodovi? U stvari, bodovi su valute. Bod je valuta u foreveru, kao što je evro valuta u Evropskoj uniji. I sada, da li može da se to desi u foreveru kao što se u drugim kompanijama dešava? Da 10 puta manje budemo isplaćeni nego neki Hans u Nemačkoj od Ljubčeta u Makedoniji. A u foreveru smo. Nema šanse. Ako smo supervizor u Makedoniji ili u Srbiji i u Nemačkoj, ako ostvarimo isti broj bodova, toliki je bonus. I u Nemačkoj, i u Americi, i bilo gde te posluje forever, je li tako? Ako smo menadžeri, isto. Znači isto zarađujemo, odnosno ista je isplata bonusa. Eto, to su samo dva razloga. Postoje x razloga, ja bih mogao kažem da pričam do sutra, zašto je Forever jedinstvena kompanija. Neverovatna kompanija i onda trebamo da razmišljamo o tim razlozima. Evo i sada, znači, da razmišljamo o tim razlozima, ali kada odemo kući, još više da razmišljamo zašto. Zašto je dobro da razmišljamo o razlozima zašto smo u Foreveru? Da bismo cenili, jer to je velika prednost i čast da zastupamo i da smo poslovni saradnici ove kompanije. To je velika privilegija. Da ne prihvatimo to zdravo za gotovo kao da smo u bilo kojoj drugoj kompaniji ili firmi s kojom sarađujemo. Ali sada jedno pitanje imam za tebe. Može prvi slajd. Da bismo uopšte pričali mobilnim telefonom, šta mislite, šta je potrebno, koje su dve stvari neophodne da bismo mogli da obavimo razgovor mobilnim telefonom? A moraju istovremeno da budu prisutne, obe stvari u telefonu. Podrazumeva se da je telefon u ispravnom stanju. Retoričko pitanje sada. Možete u mislima da odgovorite. Retoričko pitanje. Neko diže ruku tamo. Potrebno je da imamo dovoljno kredita, je li tako? I potrebno je da je puna baterija. Ako imamo jedno, drugo nemamo, jednostavno ne možemo da razgovaramo. Džabe nam kredit ako je baterija prazna ili obrnuto. U prenosnom smislu šta bi to značilo da mi, da kažemo, što se tiče posla, da mi imamo u sebi pune baterije, odnosno dovoljno kredita, čak neograničenog kredita da bismo pričali. Jer naš posao zahteva, ili ne, pričanje. Što više pričamo, mi smo uspešniji u poslu. Pa da bismo imali dovoljno kredita, potrebno je da koristimo što više naše proizvode. Bilo bi totalno, kako da kažem, ne bi bilo u redu da nešto preporučujemo proizvode drugima, a da mi sami ne koristimo proizvode. Jer onaj koji je dobar u ovom poslu je, da kažemo, i potrošač, veliki potrošač proizvoda. Neko ko samo želi da zaradi i da plasira proizvode, a ne koristi ili nešto malo koristi, vremenom jednostavno izgubit će elana, izgubit će motivaciju, jer ne možemo dati nekome nešto ako mi sami to ne posedujemo. Zato dobro je da koristimo u što većem obimu što većoj količini naše proizvode. Zašto je to dobro? Pa bit ćemo motivisani. Bićemo gluvi na negativne komentare koje ljudi, jer naš posao je neminovno, hteli to ili ne, vezan za naše proizvode. I kada čujemo negativne komentare ili razne priče negativnih ljudi, ako mi nismo oduševljeni proizvodom, ako mi nismo na svojoj koži osetili proizvode, pa to će da nas pokoleba pre ili kasnije i mi ćemo polako da tapkamo u mestu ili da se ohladimo i da prestanemo vremenom da uopšte pričamo o proizvodima. Ali da li postoji osoba da može mene da razuveri da proizvodi nisu efikasni, ja koji sam rešio problem diskus hemije i potpuno sam sada zdrav. Ja koji fantastično se osjećam jer svakodnevno koristim dosta proizvoda. Ako to radim, nema šanse kasnije neko da nas pokoleba, znači prvenstveno moram i da koristimo proizvode. To je, da kažemo, uslov i onda da kažemo u tom, po znacima navoda, telefonu imamo
puno kredita, neograničeno kredita da pričamo, jer imamo priču o mnogim proizvodima. Ali trebamo taj telefon, trebamo i da uključimo u struju, da s vremena na vreme dopunimo tu bateriju. Što bi to značilo? To bi značilo da mi svakodnevno, ako je moguće, ako nam okolnosti dozvoljavaju da svakodnevno, bar pomalo, po pola sata u toku dana, punimo baterije. Mi danas punimo baterije kroz ovaj seminar, odnosno dan uspeha, je li tako? Punimo svoje baterije, tako trebamo da čitamo pozitivne knjige, da slušamo predavanja, imamo na internetu fantastična predavanja. Ako to svakodnevno radimo, mi ćemo da budemo živa vatra i onda mi ćemo motivisani da pričamo i o proizvodima jer ih koristimo, ali takođe imat ćemo pune baterije da pričamo i o poslu i dodatno motivisani da o tome razgovaramo. Onda kada nam je srce puno dobrih stvari, neminovno je da usta govore ono čega je srce puno. Sa čime se bavimo, razmišljamo, i to silazi da kažemo naše simbolično srce, ono što smo iznutra, to će da izađe iz polja. Mi ćemo tako da zračimo, ali moramo prvo na sebe da radimo. Kada smo vatra živa, kada koristimo proizvode, kada smo dovoljno motivisani, onda šta treba? Treba nešto akcijski da uradimo. I mora da parafraziram, sad da mogu da citiram našeg direktora Stajeva u Mavrovu kada smo bili, on je 6 sati koliko već pričao, tamo puno toga smo čuli, ali za mene je bila interesantna, da kažemo, par rečenice su bili interesantne koje želim da primenim i praktično sam počeo da primenjujem od tog seminara pa nadalje. Ako želimo da uspemo u poslu, da se obhodimo, da jednostavno ovaj posao gledamo bar onoliko ozbiljno koliko i druge poslove koje obavljamo, ako obavljamo druge poslove. I u smislu da svake nedelje na nedeljnoj osnovi imamo jednu prezentaciju za proizvode, jednu prezentaciju o poslovnoj mogućnosti i jedan sastanak poslovni sa našim saradnicima. Mislim da je o tome bilo reći, tako, u tom kontekstu. I to je minimum 10 sati da odvojimo nedeljno, nema šanse da ne uspemo u poslu. Izvinite, neko dnevno odvaja, 10 sati dnevno radi na svom zaposlenju za nikakvo primanje, za socijalnu pomoć ljudi radi. A to je neki minimum koji odvajamo 10 sati, ali iz nedelje u nedelju. Bukvalno iz nedelje u nedelju, prezentacija jedna za proizvode, druga prezentacija za poslovnu mogućnost i treći sastanak sa našim poslovnim saradnicima, ako već imamo oformljenu strukturu. Nemoguće je uspeh da ne uspemo ako na taj način radimo i realizujemo naš plan koji smo zacrtali. To je nemoguće da ne uspemo. Onda, šta je, da kažemo, kada smo i to radili, potrebno je da radimo, doktorka Snežana Kontra je govorila o ličnom razvoju. To uključuje mnoge stvari, ali govorit ću o jednoj osobini koja je veoma bitna za nas poslovne saradnike. Pored osobine koja je, da kažemo, možda i najbitnija istrajnost u ovom poslu koji radimo, potrebno je da budemo i dovoljno ponizni. Sada ljudi koji nisu dovoljno informisani, misle da je poniznost neka, da kažemo, negativna osobina. To ne znači da nemamo samopoštovanja, to ne znači da smo otirač ili krpa pod nečije noge, već to znači, biti dovoljno ponizan znači da se ne pravimo najpametniji mi. Da smo svo znanje ovoga sveta prikupili i sada mi sve znamo, a par meseci smo možda u programu ili čak par godina i mislimo da sve znamo. Zašto je to bitno da budemo dovoljno ponizni kako bismo slušali i učili i dalje se edukovali? Ako smo bili u Novom Sadu, ono što je svetski motivator, da kažemo, između ostalog rekao, da bismo uspeli, to je bio Smiljan Mori, rekao je, ako želimo da uspemo, 100% poniznost, 0% ega. Sada ćemo to vidjeti kroz jedan, da kažemo, primjer plastično, da vam to prikažem zašto je to dobro. Nažalost, i negativne iskustva se dešavaju, ali to ćemo osmotriti u pozitivnu svetu. Ima jednu saradnicu koja je preporučila proizvode jednoj ženi.
međutim, zapravo ona je obrazovana, baš visoko obrazovana, ima neku titulu i bilo je poniženje da pita za savjet koja preporuka treba da ide. Čak je napravila grešku da je uklonila hemijske lekove što je lekar prepisao. I sada imamo situaciju da žena je, da kažemo, nezadovoljna jer nije dobila rešenje. Povratna informacija, onda je saradnica obeshrabrena. Zašto? Jer navodno proizvodi ne pomažu. U čemu je problem? Problem je zato što, a ona je samo par meseci u programu, zamislite, nije našla za shodno da smatra da ipak neko sponzor ili viši sponzor, tu su naši lekari, da pita do krene telefon, da da pravu preporuku. I onda, šta može da se desi ako se pravimo prepametni, ne pitamo, ne učimo od onih koji su bolji, jer bolesna osoba smatra da ipak ima neko iznad nje, od koga može da uči, koji je iskusniji, koji je mnogo više pametni na tom polju. Onda, šta se desilo, da kažemo, sada jedno pozitivno iskustvo. Može sledeći slajd. Malo neugodna slika, ali samo ćemo minut, dva da se zadržimo. To je gospođa Gordana Tomić. Inače, pemfigus je u pitanju autoimuna bolest, možemo da kažemo i sistemska bolest, mnogo teži oblik oboljenja nego psorijaza. I čak na donje slike, kad je krajem avgusta došla kod mene kući, bila je doktorka Snežana taj vikend kod mene u goste, i onda je došla, bila je voljna da koristi naše proizvode. Čak donje fotografije, dve donje fotografije su nakon 10 dana, nedelju dana, 10 dana posle korišćenja naših proizvoda, znači bilo je još gore stanje, a gornje fotografije su otprilike 10 dana, znači slikane, znači posle korišćenja, danje korišćenja proizvoda. Možemo sledeći slajd, nešto vedrije, sad ona ovako izgleda sa svojom ćerkom. Ali, sada ne želim da govorim o tome koliko su moćni proizvodi, nego u kontekstu saradnje između nas i naših sponzora, koliko je bitno. I sada zamislite, da li doktorka Snežana Kontra posle 15 godina rada u Foreveru zna da da preporuku za ovaj program? Kako ne bi znala? Ja bih otprilike znao šta ide za autoimunu bolest, znači, dobro mislim, otprilike bi znao, znači, šta da da. Ali tu je bila gospođa Gordana, njen suprug, tu sam bio ja, moja supruga, doktorka Sneža, i da li još neko bio, puna kuća, da kažemo, ljudi, i sada nije bilo poniženje na našu doktorku Snežanu Kontru da kaže pred nama da ona nije imala iskustvo sa pemfigus, kaže, pozvaćemo doktorku Mariju Ratković, tu je doktorka Marija, ako se seća, može da potvrdi, zvaćemo i ona tu pred nama okreće telefon i zove doktorku Mariju. Doktorka Marija daje ono što bi su najvjerojatnije i mi dali, ali za mene je bilo novo na jedan specifičan način da koristi naše proizvode gospođa Gordana. I onda, šta se dešava? Samo da spomenem, 5-6 godina zvanična medicina nema rešenja. Ona je dugo vremena bolovanju. Maltene u kućnom pritvoru je žena. To što se vidi na licu i to je samo jedan deo manifestacije bolesti, na telu je bilo još gore. Maltene nije mogla do prodavnice da ode žena. Baš je bilo u jednom nezavidnom, da kažemo, položaju i čak i psihički to počelo da deluje na ljudi. I onda 15. oktobra, ako se sećate, imamo dan uspeha ovde u Skoplju, organizovano polazimo i Goca s nama polazi. Rane su bile već zaceljene, samo je bila razlika u boji kože. Mi smo bili oduševljeni za mesec i pol dana, to je za nas nešto bilo izvanredno. Može sledeći slajd. 22. januara, odnosno decembra, postaje asistent, evo je tu u sredini Gosa, prvo je suprugin i bilje tu. Postaje asistent supervizor i dobija značku. Da li možemo da uopšte prepoznamo da li je to ta žena s onih slika za par meseci i ova žena? Ali njena radost je toliko, da kažemo, bila, ona je zračila, znači oduševljena, i sada svi njeni ukućani koriste naše proizvode
rođaci, komšiluk i ona nije svakog meseca ispod 3-4 boda. Ona je moj direktni saradnik i verujem da će itekako biti uspešna u Foreveru. Ali zašto smo rekli, zašto pričamo sada, celu priču smo ispričali o, da kažemo, gospođi Gordani. Koliko je bitna naša saradnja? Ako doktorka Snežana Kontras maltene svakodnevno se čuje sa svojim sponzorom, doktorkom Marijom, pa trebamo i mi da budemo ponizni da stalno učimo i da pitamo za savet. Nismo sveznajući. To je bitno. Radimo na toj osobini i sigurno ćemo uspjeti, imat ćemo pozitivne rezultate i ta priča će još više da se širi, imat ćemo stvarno fantastične rezultate i uživat ćemo u Foreveru, jer ok, novac dobijamo od taj rad što radimo, ali najveća satisfakcija za mene je kada imamo ovakve rezultate, kada je osoba radosna, kada je rešila svoj zdravstveni problem. Na kraju da rezimiramo. Prvo smo rekli, razmišljajmo o razlozima zašto smo u Foreveru. Više ćemo da cenimo kompaniju i razmišljamo stalno o tim razlozima. Druga stvar, imajmo dovoljno kredita, imajmo punu bateriju, punu 100%, da možemo neprekidno da pričamo. Videli smo u prenosnom smislu šta to znači. Onda organizujemo bar 3 prezentacije nedeljno i na kraju radimo na našim osobinama. Ako nam je srce puno dobrih stvari, onda će usta da govore ono čega je srce puno.